Ćao društvo, dobrodošli u još jedan Studio Jam. Yeah. Ovo je Anđelina, ja sam Una, ja sam Jacqueline. A sa nama večeras... Yeah. Puf. Moramo ovo da najavimo. Ajde. Jedna mlada, talentovna, kant-autor. Znam da se ponavljam, ali ona je ženski kant-autor, jedan od retkih pored mene i pored... Radila je na brojnim pesmama koje svi tako znate. Je, hitove koje svi znate, džuskate, dižete ruke u Stoni Koli. Ja ne znam kome je sve radila. Natoši Bekvalac isto. Radila je i za seriju i sebi muziku. Da. Radila je i sa stranim zvezdama. I a to je... To je Teodora! Ju, ja sam se postidala ja. Zašto se postidala? Pa nismo rekli ništa što nije istina. Pa sve smo tačno rekli, tako da nemoj da si skromna, jer si stvarno kvalitetna i ne treba da budeš skromna. Tako je. Ja želim iskreno da te pitam svašta. Ja želim da te pitam kako je sve počelo kod tebe, jer znam da si... Da si bila u Americi, da si živjela u Njujorku, da si radila tamo i nekako, kako je sve počelo? Znam da je sigurno bilo nešto i pre toga. Svašta, mislim, ja ono kao muzika je ceo moj život, bukvalno, ne znam, od kad, 6. i 7. godine, prvo sam išla u nižu muzičku, pa sam išla u srednju muzičku, svirala klavir. Čak sam probala i da idem u solo pevanje godinu dana. Da. Znaš da sam čula da svi koji idu na solo pevanje su ono... Zadrže taj kao... Baš zadrže da to. I onda ne možeš ti tu mnogo da odstupiš od toga. Pa jeste, mislim... Dobro je za neku tehniku, ali za postavu... Kapiram za raspon, postavka da sve, ali ovako... I nije prekorisno. Dobro, dobro i posle toga? Da. I posle toga ništa, moju srednju muzičku, sorry, ja sam imala 17 godina. 16-17 godina, Vojislav Vučković. Dobro. Išla sam u Stanković gimnaziju. Jel da? Ja sam u Stanković išla. Stvarno? Da, ja sam u Stanković nižu išla. Jazz? Ne, jazz ocek ili? Gitara, gitara. Wow. Nice. Ja sam i sad sam ozbiljan gitarista tu. Ja i Vlatko Stefanovski smo jedni od najboljih gitarista. Pa zašto mi nisi ti svirao? Guraju. Mi nisi ti svirao. Ta niža muzička je bila nekako u pogrešno vreme meni. Ali ajde, ja sad nisam ni tema nije ni bitno. Šta se dešava posle nakon toga? Ta Amerika me zanima. Amerika je došla, znači, ja sam od uvek duše želela da idem tamo, nekako. Ja i evo i dan danas. I muzika, znaš, ono, i sve me je tamo privlačilo mnogo više nego ovde, u smislu, prosto kreativa. Ne znam, delovalo mi je, bar u to vreme mi je delovalo da ne bi mogla ovde da radim to što bi mogla tamo da radim. Verovatno, da je tamo veća sloboda i... Da, i veća sloboda i prosto muzika koja se meni sviđa. Ono, taj pop ovde kod nas ništa, to nije bilo, mislim. Da, bilo je mnogo drugačije. Bilo je mnogo, ali ne znam, prosto ne znam. Ja sam tako htela i kao, dobro, okej, to, taj inostrani vibe te više vuče i ti je realno izvučiš malo inostranije nego standard. A dobro, stani da te prekinem. Rekla si nešto da je neko išao s tobom u muzičku školu i tu si nešto zaustavila. Ne, htela sam da kažem da je Berklee College of Music, znači to je college koji sam ja završila. Da, znači ti si na Berklee bila. Da, oni su došli i prvi put su došli u Srbiju i držali su audiciju u mojoj školi. I sada jedan dan ja, brate, prolazim kroz hodnik i vidim plakat, piše Berklee College of Music auditions i ja gledam i rekao, šta, brate? Ali bukvalo ono, mesecima pre toga ja razmišljam gde ću idem na college. Moja keva u fazonu, Teodora, kao, znaš koliko to košta, mislim, kako ćeš da ideš, ono. Pa ne, ona je mene podržavala, stvarno jeste, i danas me podržava i tata i mama, ali to je sve skupo jako. Jeste. Mislim, da, ti standardi su drugačiji, oni uzimaju loans, uzimaju bukvalno kredit da bi išli. Ma da, oni plaćaju pola svog života fakultet. Bukvalno. Da. I mislim, preskupo školovanje, da, konta. Došli oni, ja otišla na audiciju, pevala Alicia Keys, No One. Dobro. I pevala sam, da, nisam htela da idem da sviram, mislim, pošto sam klavir svirala u srednjoj. Dobro. Ali mi je uvek bilo pevanje ono, i kompozicija i to mi je bilo nešto što stvarno hoću da radim. I ti si tamo upisala za pisanje? Pa nisam, sad ću da ti kažem. Znači, ja sam upisala, to je malo čudno, ti odeš tamo, moraš da imaš instrument. Moj je bio vokal. I onda prođe 2 semestra, to je otprilike 3 do 6 meseci. I tek tad se odlučuješ koji ćeš major da upišeš, što ti je u stvari glavni smer
koje izabereš. I što ima cvjerova? Pa ima film composing, aha, ima sve. MPNE, što ti je music production engineering. Aha, ti si išla na to? Pa nisam išla na to. Zato što moraš biti na audiciju, morala bi da budem ono genijalac već. Morala bi da budem fazom lane, razumeš ono, da. I da položim taj ispit, dodatan ispit, kad bi otišla tamo. Za njih 15 upadne. Ti moraš baš da imaš skill, da razumeš. Da. I ovaj, šta je još bilo, brate, svašta, songwriting je bilo. Ja ništa toga, znaš šta sam ja uzela? Ja sam uzela professional music gde ti biraš sam šta hoćeš. Ja sam uzela malo od svega. Aha, ali ti si, čak ima smjer professional music i ti samo iskombinuješ kako želiš. I izabereš predmete. Šta želiš da učiš? Ali moraš neke stvari prosto da završiš. Postoje dobre, stvari da. Koje moraš, ono svako naravno. Mora da završi. Da, neka osnova, ti verovatno biraš da. Dosta predmeta. Kako to strava? To je baš pravo. Songwriting sam imala, išla sam i na film scoring časove za kompoziciju, ja. Za film, ono, haos. Ali da, dobila sam stipendiju i tako znači, sam ustala da... Znači ti si otišla na audiciju, pevala No One, ovi su pa... Rekli, to je to, mala ide za džan. No One radila neke tako improvizacije, bilo u fazonu šta je ovo, znači samo slušam ljude kako pričaju engleski, Amerikance, razumeš, da. Ono i u fazonu sam, wow, odlazim kući i kažem, mama, brate, ono kao iz filma, razumeš. A da, ali znaš kako mi je bilo kao iz filma nekog, tako pričaju, tako su zvučali, ja nikada nisam bila da. U Americi da čujem, oni imaju određen način, brate, govora, razumeš. Drugačije. Ono, da, kako im ton zvuči da pričaju, znaš, ono, i sve je nekako... Pokreti. Ali, filmu, dobro, ali ti si sluhista i to je kapiram da i tvoj engleski tad bio strava i da si ti to odradila to. Ja sam uvek, ono, ja sam gledala MTV, Which One, ceo pa život, da, Urban Dictionary fazon, ono, idem na Urban Dictionary da vidim kao što znači ovo što je rekao Snoop Dogg u pesmi, ono kao... Top! Prelepo. Top. I čekaj, tamo si bila, koliko traje taj koleđ? Pa on traje dok ga ne završiš, imaš određen broj kredita, ono koje trebaš, ono može da traje 10 godina, može da traje 2 godine. Da. Ja sam na kraju istestirala neke stvari da bi ga završila ranije, da ne bi morala da plaćam tipa osiguranje i neke stvari iskreno koje moraš da plaćaš, iako dobro. Sam ovo kao imala pokriveno za školu. Mnogo strava što si dobila stipendiju. Da. To je ozbiljen uspeh, stvarno. Da, hvala, mislim. Mislim da tako prestižno ono fakultetu. Ne bi mogla, ne bi mogla ni da odem. Ali, istestirala sam neke stvari, završila sam, ne znam, ono fazom za 3 godine. Imala sam pauze, letnje pauze, tamo sam radila u ofisu. Ja. A gde si bila? Na telefon. Po New Yorku. U Bostonu. Ne, u Bostonu je Berkeley, a posle sam se preselila u New York. Ja sam pročela da si živjela u New Yorku. Pa jesam. Veći deo svog... Kaže, Bosna pa se predstavila. Da. Kad ćeš da nas vodiš malo tamo? Pa ajde kad prođe ovo sranje. Kad se sve ovo završi. Obe ste bila u Americi, ja nisam bila i nije. Gde si ti bila? Ja sam bila baš na mnogo mesta, ali kao najviše sam vremena provjela u New York State-u i bila sam jedno leto na Floridi, Amelia Island, to mesto nice. Isto neki raj na zemlji. U Miami? Bila sam, putovala sam dosta po Americi, putovala sam Miami, Key West, ići ćeš i ti, idemo na turneju, brate, idemo na turneju sledeće godine, znači da vam dogovoreno je. Stvarno. Idemo, vodimo Vaska i Ivana, to je to. Tako, ja mogu vam budem turistički vodič, pošto sam ja ušla iz zapadnu obalu. Neću to. Moraš. To ću propustiti. Učestvuješ u bendu nekako. Nađite drugi. Zašto? Ne želim, hvala. Ali tako da. Top. Mnogo smo otišli. Jesmo. Da, hoćeš ti malo da ideš da nam pevaš i onda da se vratiš i onda na leksikon. Imamo leksikon. I sve u krug. Znaš da priču? Leksikon pa posle nekog vremena te mečujemo. I ako ti se poklopi, s kim ti se u stvari najviše poklopi leksikon, s tako kim da dolaziš. Biraj odgovore. Da. Dođi ćeš sa njim i pevat ćete zajedno. Da. Ja! To ćemo zajedno. Brate, to do ja je stvar. Sva što nešto spremamo. Ja se izvinjam, ja smijem da psujem ovdje. Pa, smiješ malo, ne smiješ ozbiljno psovke. Ja psujem nekad. I nemoj da pretaruješ. Ona me grdi stalno. Neću zajedno. Ništa, idemo, pokidaj, čekamo, da uživamo. Srećno, slušamo te. Da, pa nam se vrati. Jasno mi je, nemam gde više ni da se krijem. Za tišinu u buci tražim je sam po sebi kazan. Kad nemam te, nemam sebe, ne manje laži. Sve ono što znam, više ne postoji. Nije me blam, da kažem da trebaš mi. Sećam se sve tvojih dodira i da mogu opet sve ja ponovila. Nosi na sebi košulju boje, pripada tebi. Kažeš mi baby, da li smo sami u svetlom danu. Pokretom maviš, uvijek to čekam, da znači da leka. Ne
zvezda, dubuka noć. Nikad pokrenem, ali nikako poć. Nekino dišu, sve ti se kriši. Želim da dođem, ali nikako doć. Budno sanjem samo nebu. Uprstu stana, pravi mi treba. U ovom gradu neko postoji, da me odvede. Boži mi po sve drama. Mišiš mi bolje se sama. Kod naše potrebni sve reke gomeca. Ono je se budi u nama. I dalje smo sami, da svetlo u tami. Mi zbog to mami, što uvek te čekam. Meni u glavi sve nestaje, sve ono što smo znali nedostaje. Meni svetlo se gasi i hladno je, dosta mi je svega je, dosta mi je svega je. Meni u glavi sve nestaje, sve ono što smo znali nedostaje. Meni svetlo se gasi i hladno je, dosta mi je svega je. Nekako top sastav. Top sastav, stvarno svaka čast. Dana. Gde si, Miksa, šta radiš? Opet ćao, ti. Ćao, Miksa, opet ti. Naša djeca, tu je i Meta. Metu smo pominjali više puta. Top. Teo, kidaš. Ti si autor svih svojih pesama. Mene zanima šta si sve ti pisala. Sve ikada sad. Što sam pisala. Da, sve što si pisala, ono, da. Pa, to je sve krenulo sa Nikolijom i Nema limita, u stvari. Dobro. Ja sam bila u fazonu kao, ajde da probam da radim, što sam pre toga pisala stvarno samo na engleskom. Dobro. I to mi je bio neki plan, kao ja ću to da radim i tamo ću da ostanem i to prosto želim da radim. Ono, i čak sam i u te pesme na engleskom dodavala ovaj etno prizvuk. Što, mislim, to je mene to prosto loži, ne znam. Da. I onda sam napravila ovu pesmu za Nikoliju, Nema limita, i nekako smo nas dve stupile u kontakt. To je bilo baš easy, u stvari. Da. I baš smo se pogodile i onda je ona želela da joj ostanem saradnik. Prosto da, odlično. Da, i onda si radila još? Radila sam joj Yin Yang. To je bilo, dobre, za njen album. I tako se zove album, u stvari. Radila sam je sad No Plaki i High Life. Plaki, Plaki, dobro. Da, i radi sa Gazda Pajom. I to mi je mnogo strava što konstantno... Pa Plaki, on je radio tekst. A on je radio tekst, da, s tobom. Dobro. Meni je konstantno cool zato što, brate, uvek neke nove ljude dovodi, da, i ona. Evo, High Life smo radili sa Mimi i Milijem. Oni su radili tekst. Moram ti kažem, kad smo kod High Life-a, koji je spot radio Ljuba. Ljuba, da. I Ljuba meni te je mnogo pozdravio. Ja, da, ja mnogo volim Ljubu. I radila si legendica jedna, da, i da te pozdravim. Mnogo volim Ljubu i pozdrav za njega. Ja, Ljuba mi je radio, prvi spot mi je radio montažu, a Oluju mi je on radio, on je bio režisar. Da. Odlično, odličan spot. Da, Ljuba je stvarno genijalan. Hoćemo sad da pređemo malo na leksikon, pa ćemo se vratimo na priču. Ajde, može, ajde. Hoćeš okay. Te vi, gospođo, prvo. Ajde, može. Prvo pitanje ide. Omiljeni muški strani izvođač? Weekend. Okej, okay, bilo dobro. Trenutno, ajde da kažem trenutno. Može. I dobro. Super što ima jedan odgovor. Da. Hvala ti, Teodora. Da, pošto obično imaju po pet. Dobro, tek smo krenuli. Omiljeni ženski strani izvođač? Da. E pa sad mogu da kažem ovako. Mogu da kažem da mi je... Mogu da kažem Teodora. Rihanna mi je od uvek bila nekako sve, razumeš, ceo komplet. Paket. I ona je mainstream, ali ima dubinu. Imaju dubinu neke njene pesme. Imaju. Imaju sve i melodi, i ono što ona radi, ona dode neke, brate, ukrase nešto. A ona kao nešto. Ona ima neku magiju u sebi. Ma ona je sva magična. Da. Ali, hoću da kažem Rosalija. Zato što Rosalija je nova, nije baš nova, mislim da postoji par godina već. Znam jednu priču, ono, talenat, pa ju rekli da nema pojma rekli kao, da peva. Ne, rekli su je da mora još da vežba. Da. Videla sam neku audiciju kao da je pevala i da nije prošla, ne znam, to neki talent show bio, ali Rosalija mi je fascinantna zato što sve radi sama. Ona, čoveče, radi i aranžmane. Razumeš, ona radi sa drugim ljudima, ali tako, ono, kao i ti i ja, razumeš, sve u studiju dok ne bude aranžmana, tako, dok ne bude gotovo. Hoće, ide to njen zvuk. Tako, i fascinantno mi je što ima to. Novi zvuk koji je, brate, donela i sad je to mainstream. Yes. To je najbolje kada nešto doneseš novo, što je alternativa, i onda postane mainstream. Jeste, pritom ko godinama ona kopa taj put. Ok, imamo sledeće, omiljeni domaći muški izvođač.
da ću sad da budem jako ovaj kliša ako ovo kažem, ali je istina, Dino Merlin. Dino Merlin. Mogu da kažem Željko Joksimović, iskreno. Možeš da kažeš. On takav kompozitor veliki jedan. Yes. Jedan obrazovan, nije, to ne mora da bude stvarno kao glavni faktor, ali i obrazovan je završio akademiju. Tako je, tako, tako da. To je tako lepo i čuje se. Svemu. Čuje se u njegovim aranžmanima, ono, orkestarskim aranžmanima koje ima. Ne, to je sve stvarno urezače, perfekcija. Stvarno. A, reci mi, ženski domaći izvođač? Ženski domaći izvođač. Anđelina. Ne moraš da se šlihtaš. Ali nije, ali, ne, ali opet bi to rekla kao iz Rozaliju. Bi rekla zato što si sama svoj autor. Ali to moram da kažem i to i ja ću da kažem kad budem gostovala, kad nam nestane gosti, pa kad ja dođem, ja ću kažem isto Teodora, upravo zbog toga. Jest. Moram da dodam i Senidu. Može. Zato što... prihvatam odgovor. Ajde, kao, zato što je toliko... Šalim se, obožavamo Senidu, kapiram. Toliko je drugačija i donela je to nešto novo i pokrenula nam je scenu u drugom pravcu, bukvalno. I ona žena je, ono, bukvalno... Ona baš, on, dodala. Tako je. Da. Začina. Začina, da. Odlično, okej, okay, može. Lagano rešila. Lagano si rešila. Ej, odličan spoj pesao, majke. Baš mi se sviđa. I mnogo dobro zvuči rockstar u tvojoj izvedbi. Hvala. Znači, omiljena grupa? Omiljena grupa? Da, ali imaš neki... Aha, da, može, može Queen. Može. Dobro. Omiljena pesma ikada? To će mi bukvalno biti sad komplet Queen, Bohemian Rhapsody. Okej. Okay. Okay. A reci mi najiritantnija pesma. Pesma ikada. Naravno bude da je loša pesma, da ne bude sa kao niću kažem, ne prozivam i to. Sad kad bi rekla neku našu, to bi bilo loše. Tipa...
neka od 6ix9ine, ali sad ne mogu stvarno. Znači, ima nekih, brate, gde bi baš probio uši. Ono... Ovaj, čupavi i šareni. Šareni. Kjokoko mi je irritant. Ne, slušaj, ja njega volim, ima stvarno neke dobre pesme, ali dobro mi je ova sa Niki Nova, ali ima nešto pre, jao. Znači, sada me ubije, tako ne mogu da se setim. Koja je pesma? Pa, to treba vam za leksikon, a? Aj, napisat ćeš to posle ili neko koliko se setiš u toku emisije, kao, e, da, setim je moja. Ali kada ćeš on koja? Pitaću te. Opet, da. Ok, o, kafanski omiljeni hit. Jutro je. Kad te nema bolje... To mi je jedino palo na pamet. A to stvarno te ono, ne znam, ono seća se još, brate, u osnovnoj školi, ono, kada dođe. Jutro je... Lepo. Kao u osnovnoj školi te odora u kafani, nije baš bilo tako, ti sam takvi rodiš. U osnovnoj školi ona sedela u kafani. Top. A dobro, to je lepa pesma. Jutro je... A, reci mi, a, na primer, pesma koja te podsjeća na prvi dejt. Na koji prvi dejt? A tvoj prvi život. Prvi dejt ikada. To ide u Americi malo drugačije, šalim se. Ovaj, a ne, moguće, oni baš tamo imaju prvi dejt i to je tamo to baš bitno. Znaš šta, imam jednu pesmu koju sam slušala, nije prvi dejt, ali sam se mnogo ložila na jednog lika. Dobro. I stalno sam je slušala i mislila sam, ako je slušam, kao on će meni da piše na Facebooku u to vreme, nebitno. Mislim, joj danas imam u Facebooku. Da, ja sam kao manifestovala, tako i to je ono, Jason Derulo, What you say, sada. What you say, da. Jer ne znam to. Šta je to? What you say, that you want a man well, of course you did, what you say, I was so wrong for so long. Da, znam, mislim da znam. Kao popić jedan, pa Jason Derulo toga prosto. Jason Derulo. Ok, kašljam. Dobro, to je prvi dejt. A asocijacija, pesma koja te asocira na najveću ljubav. Na najveću ljubav. Da. Sad ste me uhvatili, ali ovo mi je možda i omiljena pesma. Nina Simone, Feeling Good. To me asocira na ljubav, ono ne samo ljubav kao između muškarca i žene, nego bukvalno na ljubav. Ono. Dobro, to, na emocije. Tako vozi, to je pesmetina. To je genijalna stvar. Ne baš tako tamo na brdovitom Balkanu, imao si mene, znao svaku moju manu. Čuvaj našu ljubav, bolje stavi je na stranu. Iskreno ti kažem kao najboljan drug, nemoj tako da me gledaš više, baby, kad te molim. Probaj da mi shvatiš, sam ne želim da me boli. Reći ću ti samo da ko prijatelj te voli. Ako treba nešto, ti me slobodno nazovi. Mogu da budimo drugar, osjećam da tebi ipak nisam onaj pravi. Mada svakog dana, baby, još si mi u glavi. Nemoj da se čudiš, to me nema da se javim. A bolje budimo drugari, neću da me takneš kada ostanemo sami. Mada sve sa tobom još me neromano mami. Nemoj da se ljutiš što me nema da se javim. Možda smeta tvojoj mami, što psujem i što varim, što imam i dosije kad ne startuju žandari. A možda smeta tebi što sam takav ja u stvari, pa bolje je za oboje da budemo drugaj. Nemoj tako da me gledaš više, baby, kad te molim. Probaj da me shvatiš da ne želim da te volim. Reći ću ti samo da ko prijatelj te volim. Ako treba nešto, ti me slobodno pozovi. Ako voliš čašu sitne sati, tvoje ime mi je još u glavi. Nije strano da su neki pati, inak priču sama tačku stavim. Ako voliš čašu sitne sati, i tvoj uspok od moja slavi. Da mi mene tebi da se javim. Ma bolje budimo drugari, osjećam da tebi ipak nisam onaj pravi. Mada svakog dana, baby, još si mi u glavi. Nemoj da se ljutiš što me nema da se javim. Ma bolje budimo drugari, osjećam da s tobom ipak nisi onaj pravi. Bolje budimo drugari.
bolje budi modrukar. Ma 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 bolje budi modrukari. Osjećam da tebi ipak nisam onaj pravi. Mada svakog dana, bebe, još si mi u glavi. Nemoj da se čudiš što me nema da se javim. Yeah, yeah. Bravo, bravo, društvo! E, jako... Presimpatični ste. Jako ste mi hot tu nekako. Jako sam ostila neku i energiju. I vruće me jako, takođe. Jeli? Dobežimo. E, oduvala me odmah. Kidanje, kidanje. Mnogo volimo pesu i mnogo ste dobro ovo odradili. Stvarno, svaka čast. I mnogo sviđa što ste nam doneli matru i tjun. I to, tjun. Nismo imali to do sad. Ok, imamo dalje, recimo, da li imaš nekog idola iz mladosti, da si kao, kad si bila mala, baš sam se ložila na... Kao muzičku idola ili... Možeš, pa, možeš kako god, bukvalno. Imali smo i neki koji su govorili sportiste, bukvalno, tako da u principu da. Možeš koga hoćeš ako si imala nekog idola, ono, da kažeš smrt. Muzički idol, stvarno sam se ložila na Rijanu i uvek sam bila fazona, ja hoću tako da budem isto, kao, to je moja karijera, tako, znaš, ono, jako skromno. Ali sam ja... bavila sam se plesom, to je kao hip-hop sam dobro igrala. I ovaj, gledali smo one filmove Step Up, kako se već zove, nebitno. Ima jedan lik Mus, brate. Ja sam toliko ložila na njega, ali u smislu to bio mi je kao inspiracija. Znači, lik ovako Mus se zove karakter u filmu. U filmu. Ima ovako čupavu kosicu, znači ono, ne znam, nije vidjela, ali... Okej, ovo je ljubav. Čerijana, on te podsjeća na ljubav. Na neku ljubav. Ali njega kad sam videla to je... njega kad sam videla to je... Ali imaš aktualnog idola? Kao trenutno mi je idol neko, ono, kao sve što... Pratiš njegov rad. Steve rad. Wonder. Okej. Okay. Dobro. Steve Wonder, možda. A recimo ne mi... može sigurno. Sigurno. Stvarno, možda. Muzika iz filma? Da. Uf, naš, uf. E sad, Harry Potter. Harry Potter? Harry Potter, Lord of the Rings, Sherlock Holmes. Voliš te mysterious soundtracks. Volim, a i to mi je toliko prirasno srcu, mislim, to Harry Pottera gledam. Znači, ptereće nas je Harry Potter. Ti ne kapiraš, ja, ono kad mi nije dobro, ja dođem kući i krenem maraton. Znači, pa te, znači, ovo sam najbolji period. Gledam i kao... Šta puštaš odmah Harry Pottera? Da, gledam Harry Pottera kad mi je onako malo nešto, ne znam, nešto se dešava. Tebi sad super, sad bukvalno sad kad krene zima, znaš da uvek ide Harry Potter, ono, Harry Potter, HBO, ono, kada stave onaj maraton ide kod mene. To je to, svake godine. Svetlice, ono, jelkica, nisam još... Ili već imala što piće i ono sve, aha? Si imala opravu šta piše onaj? Harry Potter, sve, ja sam sve imala. Ja sam pravila sama nešto. I ti njoj kao bila si zaluđena. Ova imala plašt. Ova i dalje pušta, kada je malo tužna, pušta Harry Pottera kući. Pusti priču. Mnogo ga volim. Ok, omiljena, nismo pitali za omiljenu domaću pesmu, jer je rekla stranu, a mene zanima omiljena. Da, omiljena. Mene zanima domaća. Domaća omiljena pesma... pa može godinama Dino Merlin. Da, to sam ti šapnula. Znači, sam razmišljala sam da li je ovo mi isto, nije kao sad da sam ufazovano, wow, koje remek delo, ne za tu pesmu, nego sad za ovo što ću reći, Željko Joksimović Ljubavi, nego mi isto znači ta pesma. Ljubavi. Jo, ja volim njegovu onu baladu. Kako se to zove? Ko ti je rekao, ta-ra-ta-ta-ta. Ja ne znam ko je to. Prva si počela, prva si pitala, što sam tu, što sam baš loži, što ne mogu da vam se priznam. Znam tu pesmu. Znam sigurno, ali ne. Znaš je sigurno. Posto ti samo nisi čula jako dugo. Znaš je. A reci mi, omiljena tvoja pesma ikada, i sad ja smatram da ti možeš da kažeš bilo koju, s obzirom da si ti stvari mnogo pesama napisala. Da. Kao moja pesma. Tvoja pesma, aha, da. Pesma tu koja ti se najviše pesma sviđa. Ima par pesama koje izlaze. Ili ako ima, ne, e pa to. Može sad to, sam tela to da kažem. Samo otkri naziv, je, morat ćeš sad. Ajde, mogu da kažem ovo bukvalno, ovo će ići za Južni vetar. Dobro. I to je duet je u pitanju i pesma duet se zove... Ti pevaš. Da, ja i još neko. Dobro. I pesma se zove, ja se nadam da se neće promeniti naziv, ali Ulice.
ulice. Dobro, ako ništa, ako promeniš, znaćemo da je duet i da je za južni vetar. I znači, možda da, ćeš to. Da imaš omiljenu muziku iz filma novu ili serije. Eto. Da. Top. Čekaj, radiš, znači sarađuješ sa... O, to je da, serija, ali tako? Ne, sad radimo za drugi deo filma. A to je drugi deo filma. A ide i serija. Radim dva neka projekta, radim to. Znači, to će biti kao pesma, ono... Ti zabavno da radiš to muziku jako, za film? Jako. Da, ali ne, ovo je pesma, bukvalno pesma. Nije ono kao sad za film da mi nešto tu pravimo spektakularno, nego da... je kao... Aha, baš pesma. Da, baš i pesma, ali radim na jednoj drugoj pesmi koja će biti balada i to je nešto skroz drugačije. To mi se mnogo sviđa što mogu da radim. Mnogo je cool što imaš moment gde možeš to da radiš. Mislim, jer mi kao svi, ono... Ako izbaciš praviš baladu... Praviš hitove, znaš, ono kao praviš komerc, praviš hitove, to je to što trenutno kod nas najbolje prolazi. Na primjer, ja se ne vodim tim, ovo što ne želim da kao radim kako, ako se meni sviđa pesma, ja sam napisala, ide. Pa ni ja se ne vodim time, ali kad radim za nekog drugog i kad se to traži od mene, to naravno, ne traži moraš. Svi, znaš, ono. Da. Naprimjer, evo sa Nikolijem svašta radimo za njen novi album, za nove singlove, što god, znaš koliko smo stilova. Pa da. A to je baš lepo kad neko želi tako da eksperimentiše tako i da... Ja volim kad neko traži pesmu i kad kao, me pusti. Ajde, pusti, da uradim i ti. To mi je omiljeno, to mi je najbolje, mislim. Dobro. Reci mi što slušaš, šta ti je na playlisti? Da, trenutna playlista. Zanima. Nešto sam skinula, baš mogu sada... Vrijeme. Možeš slobodno da pogledaš u telefon. Ima jedan... Puškice su ovde dozvoljene. Da. Hvala. I mi imamo puškicu. Bukvalno jedan znači da ih stavimo šta smo pitali. Ok. Čekaj, ja sam ovde tekst napisala to za jasno. Otkrila sam novu... Dok nađeš, da zaboravljaš svoje tekstove nekad. Da. Da. A znaš da meni to fascinantno, nekako... Što više sad muzičara znam, to više shvatam da niko nema pojma tekstove. Znaš što se dešava? I da stalno brkaju i baš onako ludilo. Evo ovako, imamo opravdanje za nas dve. Nazve smo autori i sad ti dok pišeš pesmu, ti imaš verovatno 70 verzija nekih. Menjaš ono. Nekad napišeš sve odjednom, ali nekad ga menjaš. Nekad mi se desi bukvalno da zamenim u trenutku na nastupu i da otpevam stari taj. Radni tekst, a ne... Onda te ispravljaju fanovi. Od prilike kao nešla pesma. Pogrešila si. Da. Dobro, jesi našla playlistu? Da, evo gledam što sam dodala u posljednje vreme. Mystery Lady, Don't Oliver. I sad, dobro. Sad znači, Masago, ja ne znam kako se izgovara ovaj čovek. Ajde, probajte da ga izgovarite, možemo da ga upišemo. Pa jako je lada. Jako je džuski. Nati Peluso. Dobro. To je likuša koju sam nedavno otkrila uz Rozaliju. Ona je isto... Malo mi pošaljite španjoka. Neke nove otkrive. Hoću sve. Znači, Kida. Kida žena stav. Znači, joj je ono, haos. Bukvalno. Kako se zove? Nati Peluso. Nati kao... kao Natalija, ali Nati. Nati Peluso. Lusiš kod me, došao si u goste. Tebi da priđeš mi, a mirišeš na moj si pio opijom, sad sam omrakošom. Sama sebi kaže dosta je. U klub ulazim sa mnom moja ekipa. Sve do jutra igramo, ti više nisi bitan. Ni taj fancy Fendi, ni tvoj novi mani. Meni ne di tanje. Topila sam tvoja druga, ti je bila bolja. Nije bilo mesta za ljubav, uvek tvoja je bila bolja. Nikada moja, tragao si stalno za trup. Šta je bilo, bilo je. Naučila sam da najbolje. Kako da solim pamet i da zavlačem pričom. A pazi se, ko suze lije, ko šampanjac pije. Da na meni ja ne bih dala, ljubav tvoju ja ne bih izdala. Da na meni je bila bih iskrena, ko suze lije, ko šampanjac pije. Da na meni ja ne bih dala, ljubav tvoju ja ne bih izdala. Da na meni je bila bih iskrena. Teško meni, teško meni, teško je. Sve dok postoješ ti, svaki dan greška je. Da mi je kilo zlata, rubina, dijamanta. Sve bih dala i života mog da. Jer bih bila
bila sam tvoja, druga ti je bila bolja. Nije bilo mesta za ljubav, uvijek tvoja je bila volja. Nikada moja, tragao si stalno za drug. Šta je bilo, bilo je, naučila sam od najbolje. Kako da solim pamet i da zavlačim pričom. A pazi se, ko suze lije, ko šupanjec pije. Te na meni je nevidala, ljubav tvoju ja ne bih izdala. Da na meni je bila bih iskrena, ko suze lije, ko šupanjec pije. Da na meni je nevidala, ljubav tvoju ja ne bih izdala. Da na meni je bila bih iskrena. Bravo, duo, kidate. Stvarno, svaka čast. I sad sam tek ono obratila pažnju na tekst i sve. Mnogo mi se sviđa pesma. Hvala. Mnogo znači što dolazi to od tebe. I love you. Šta se dešava dalje? Dešava se challenge. Mi dolazimo do nje sada. Jesi spremna za challenge? Gde ste, ekipo? Gde si Teja? Ola, ola. Ja imam tehničke probleme. Zagrem. Zakačila je sve sve, dobro je. Ja te grlim, ljubim, sine, pogledaj me. Sine, sine, sine moj, ljubi tebe, mama tvoj. Gde nam je drugi tvoj sin? Gde nam je gospodin Ivan? Dobro, ajde samo sekund, prvo ti da izabereš da pesmu. Ovako, ovde imamo neke razne pesmice. Si spremna? Prošli takmičar ti je napisao challenge, ti sada tu izvlačiš, šta izvučeš, to ti je. A moje srce je pilo. Sine, ali vidiš što tu piše? A ti znaš tu pesmu? Ovo će biti sjajno. Znaš. Znaš tu pesmu. Dobro je. To je to. Idemo mi po drugog sina kao podršku. Znam da slušaš kao raznu muziku, da najmanje slušaš tu vrstu muzike, ali realno ovo je hit, ovo svi znamo. Marina Tucaković. Tako je. Čekajte nam drugog sina. I srećno. Hvala. Srećno. Ovo je svet zapametnije. Ovo je put za neke hrabrije. Srce i pile, trh ti je straha kada grmi, nežno ko svila na kaldrmi. A moje srce i pile, to kislo žuto i malo, što je kraj orla jednom zaspalo. Nego ja imam jedno pitanje za tebe. Reci. Pošto si ti autor pesme koju ja mnogo volim, od moje koleginice koju isto tako mnogo volim, pesma je Jasno mi je. Soji.
Da li mogu da dobijem malo od tebe, ono, da možemo dobijemo strofa, refren, nešto? Neki delić. Jedna od omiljenih pesama koju sam radila, iskreno, mislim muziku. Pesma ti je odlična, pesma je ono svetski hit i baš bi volio da čujemo sada. Pa može. Let's go. Dobro, kad počeli, počeli. Da se odmah upadam. Maska se tiš, na meni si meso, na tebi piš, da si ipak njeno, takav si kliš, nemoj da mi pričaš lepo, nikada više, baš više nikad sve to nije ti čudno što se sa drugom budiš sad u toj sobi bez nas, jel da? Nije ti čudo, ti ljubi nju dok ja ludi klub. Govorim bez nas, bez sam. A sada jasno mi je da krek si u stvari nemir u glavi i dobro znam što idem. Ja ne bi u našli jer let si u lavi. Mene zanima sad šta ti nama novo spremaš, šta se dešava, koji ti je plan neki, šta će izaći nešto novo? Pa naravno, mislim, čuli smo ovo tu za... sam, čuli ste da ovo što sam rekla, za Južni vetar. To mi je onako, ja mislim, jako važno, dobar duet će da bude baš. Jako me zanima sad s kim, ja shvatim što neću da mi kažeš, kažeš, ali ko je... Ajde, posle. Ajde, posle. Ja ne znam koliko ja imam pesama u filaci ono, svojih demoa i sve to planiram da izbacim i imam spremnih jedno 10-12 pesama i nije ni album, neću da pričam da je album, ne znam šta je, možda budu singlovi pa bude EP, pa imam i različite bukvalno kao... Bukvalno pritom je moment takav da ni ne znaš kako da reaguješ. Pa i to je druga stvar, ono kao da li izbacivati, da li ne, ali mislim da treba definitivno izbacivati i treba ostati i relevantan i brate i zadovoljiti ljude koji te slušaju prosto. Mislim. Tako je pritom kao korona je, šta god je, grozno je stanje. Ja sam u gasu, daj bar na platforme da stavljamo pesme, da ljudi prosto imaju šta da slušaju. Nekako mi je... muzika je uvek dobro došla, iskreno. Sad smo dobili Spotify, mislim. Da. I neko mi je drago što imamo i ovu emisiju i što dolazite svi. I što meni kao... ovo je i pravi... ono što nam je falilo stvarno. Znači ovo je kidanje live, hvala. Pevamo. Znači toliko je dobro, možemo aranžmane da pravimo tako za pesme svoje. Pa ne, svašta nešto vidi, svašta nešto smišljamo, imamo u planu dalje za progres ove emisije i bit će jako zabavno i bit ćeš naravno u svemu. ja sam oduševljena iskreno što možeš da čuješ, ja se nadam da ćeš moći ovdje da čuješ nekako razne izvođače. Gde nekako... Tako u različitim da. Nekim fazonima. Zovete je mainstream i underground ljude. Da. Mislim, to mi je baš... Želimo ih sve, bukvalno. To je, želimo vas sve. Želimo vas sve. Dođite ja se jako radam. Čekaj, svi ćemo imati ove duete iz leksikona. Da. Svi će. Pa s nekim ćeš se mečovati i u jednom momentu tako i doći ćete zajedno. Muško, žensko, nema veze. Nema veze, bukvalno tvoji odgovori su bitni. Baš mi se sviđa. Da. I posle toga imamo još neke ideje za ovaj napad. A to ništa. Polako čekam, ćemo što da otkrivamo. Prvo, ovo još nismo završili. Ali bit će vam mnogo zabavno sa nama. I meni već. Ostanite u Studio Jam. Ništa, ljudi. Sa nama je bila Teodora. To je to. Nadam se ste uživali sa nama. I sa... Ostanite u Studio Jam, uz Red TV. Tako je, pratite Red televiziju, pišite nam slobodno na Red portal sve što vas zanima, sve goste koje želite da vidite. Pratite ovu mladu damu, evo, tako čuli je. Ste da nam sprema svašta nešto. Tako je, tako da zapratite obavezno Teodoru na Spotify-u, Deezer-u, Apple Tunes-u, gde još? Šta imamo još od platformi, ja više ne znam. YouTube Instagramu, Instagramu, tako i tu ćete biti ovaj... U skladu sa da životom. Znaćete ovaj kad šta izlazi. Tako da ništa. A mi se vidimo sljedeće nedelje. Teodora će nam dati info ko je sljedeći nominovani učesnik da dođe kod nas da se družimo. Tako. I ništa, mi se vidimo kad te mečujemo s nekim. Hvala ti što si bila.
mnogo mi je bilo zabavno i vas dve ste divne. Hvala, baš se osjećamo ono kao kod kuće. Tako je, to je cilj. Ovdje je stvarno i kad god želiš dođi, možemo da snimamo za Instagram, da pravimo neka ludila, tako da eto. Možemo. To je to. I šta? Hvala ti, a vi ljudi, ciao. Pozdravljamo vas.